Zbog ovoga će ga diskvalifikovati. U toku izbora za emotivnog manipulatora u Beloj kući, zadrugari imaju zadatak da izaberu između sebe koja je ta osoba najgora po njihovom mišljenju. Predrag Lazić Pec i Nenad Lazić Neca ušli su u sukob sa Urošem Ćerdićem. Urinira po krevetima, krade mu od države, uzmi čašu, gledaj čašu, rekao je Uroš. Dovoljno je što sam te pljunuo, je li ti mamicu, dodaje Peca, pa dodao, ja pljujem tebi, ja ne polivam žene. Pss, si skrivena, rekao je Peca. Romale, romali, samo to reci mi, kupujemo akumulatore, starog voži i ostale sekundarne sirovine, rekao je Ćertić. Onda se Neca osvrnuo na Miljanu Kulić i pogodio je baš tamo gde boli. Miljana Kulić je najveća manipulatorka, dok je bila trudna manipulisala sa dečkom, rekao je Neca. Sramota me da ti odgovaram Necu, dodala je Miljana, a sve pogledajte na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge.